I pozivima ljudi, evo nas u novom Hunger Games klipu. Danas će igrati sama Roman koji si Marko Premium, tako da znate. Scrappy Dog. Pozor su nam ljudi. Da. Jesno. Evo se, ajde, ajde. Ajmo krabova. E, imam Stone Axe, tako da imam i dva Irona zapravo, treba mi samo stick. Imam ja Stone Axe. Imam Wooden Sword, tako da to isto dobro. Ajde gore, ba, pić, pa ćemo naći neđe i... Evo ti leggings ovo, ako ti treba. Dže? Aha. Ajmo. Ja što me nabira ovo kad izgubim ovo da trčim. Kako se to zove? Speed. Sprint. Ma ja. Evo grudve i kap. Supa. Ste u kućici ovo još nis? A jesno. Aj, sine, imaš... Ne imaš, sine. Šta? Ma jedan experience. Meni treba bow, tako da samo ako nađeš bow daćeš meni, pošto imam archer. Ja, dobro. There's nothing here. Prepade me bolje. Či ljudi malo pre... Tek smo ustali i počeo smo snimat. I da znate, imam ja svoj kanal, znači nisam ništa uploadao na njemu, ali ću uploadat sve će. Biće ipak link u deskripciji, da. I biće link u deskripciji, da. Znači, samo str... E, evo ti stick. E, daj. This, something this. E, za tebe, za tebe. Ne. E, čekaj, skoncim. Sad mogu iron sword da skraftujem. Ne znam, evo ga link iza tebe. Oh, fuck. Nema ništa, nema ništa. A ne, što si me... Aj, ja tebe dižem! Daj! Koliko mi je health ostalo? Ostalo mi malo srce sad. Killovo sam ga, ali mi je ostalo baš da malo srce baš. Oj, sine, dobro se preživio. E, imam i za tebe Iron Sword. Imam i za tebe Iron Sword ako dobijem još jedan stick. Da, ako dobijem, ako treba, evo, trebam još jedan stick sad. Evo, sup. Ne trebam, imam dosta hrane. Zapravo... Mislim, ja imam sad jedan experience, odnos da one... A neću ovaj da začaram... Ja ću začarati Iron Sword da kada budemo napraviti. Ajde idemo da skočim dole, a? Jeste uvod skočio dole? A? Nisam još. Pa čas? Sad ću ja skočit. Aha. 360. Uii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 i
Da, ajde. Možda ima negde kratni tejpl, ne moramo ne spavati. Ima, sigurno. Ja zapravo nisam ni doručkovao. Nisam ni ja. Čim sam ustao, nešto mi na kompjuteru bilo jarane, da testiram nešto kompjuter, memory karticu, to. E to s tom srcem našo. Ali daću tebi da koristi dok ne nađem stik još jedan. Da napravim i tebi. Nema ovde krafting, nema. Aj vam, aj vam. Da imamo ovde tako. Ja mislim da ovdje ima crafting table uvijek. Nope, samo chest. A da me zezaš da sam dobra, nisam. Imaš li kap, chain imaš, jel da? Nemam ni jednu kapu, zapravo. Ajde, kad se nađemo, daću ti ovu leda. Najde. Bottles of enchanting. Dobro. Jesi ti našao, nisi crafting table? Ne. Joj, sine, da mi je bow da nađem, imam 3 ili 4, jel? Ali moram ga, Da. opet tebi da... Da, znam, i ovak je nakon. E, evo crafting table. Gde? Din des. Ajde, ajde, čekaj. Naš kompas. Da, ima, malo mi se brejko. Sad. Mislim da znam u kom se Čekaj. smeru. A ja ću do tebe, pa... Možemo na sponu da se nađemo zapravo. Kad smo blizu spona baš. Čekaj, jesi ti u onom selu? Pa bio sam sad, ja sam na sponu sad otišao. Ujebote. Evo problem Evo, vezu. s tom sorry. Evo ga su likovi neki. E, gotovo je sad. Aj, požuć. Uf, A? uf. O, brate, šta su mi radili, koliko damage. Jo, imaš sup? Jo, Aj, eto aj, me. aj, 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 evo se, evo se. Oh, shit, okay. Oh, Imaju sine. čitave, sa pazi samo sad. Beži. Pa. Beži, imaju čitave. Oh, sine, beži. Beži sad samo.
Oj, sine, ti si bolje sekao, man. Znam. Ali ne možeš, znaš koliko su mi health skinuli odjednom. E, prestali Border, su, prestali su. border, border, border. I ovo je bilo te pore. Evo tajka, kozice, ali neću ga još tako. Joj, ako nazove... E, evo ti. Nemoj, samo ako zove onda. Samo deny. Ajde, sad idemo, znači, kako ćemo sada craftujemo? Ovo je sve iron sword sad. Aj vidi, u toj kući. Ajde. Ima, sigurno ima. Ček, sad ću da provam da uđem gdje je ulaz u ovu kuću zapravo. Ovde, ovde, hajde malo. Evo, koliko hoš krati. Au, koliko ima ovdje za crafting table. Samo moram da pazim na board. Craftao sam, ajde idemo sad brzo. Samo da imamo stick ako ima ovdje negdje. Nema, dobro, ajde idemo. A ne, vezi, koliko. Imaš sa ovom sword, da imaš, Ima, okej. ima. Jo, da ima neđe, onaj enchanting table, brate. To bi bilo dobro. Imao Znaš bi... ti, znaš koristi fishing rod? Da, pa znam, pa koristim uvijek fishing rod strategy. Pa evo ti. To što ti Des... sad snimaš. Pa ja sam... Pa gdje si ti otišao? Ja sam kod na kući dalje. Aha, eto te. Me vidiš? Oh, fuck, leak! Evo ga, da, evo si, evo si ti. Ali ne, ja mislim da nema weapon. Nema weapon. Kako uspio da nema weapon sad, u ovo... Nemam pojma, sine, ali naš, nije stekova, nešto, vala. Ba vidio sam. I creeper neki, vidio sam da ima creeper skin. Nije creeper, neki kaktus. A, da. Sad ću da te boostujem ako uspijem da dođem. Ti si za mene, bug te. Da. Imaš fishing rod? A, da volio bi da imam. Da mogu te boostujem. Ajde, E, imam pa, brate. pametnu ideju, gledaj se da. Grand pound. Pust. Boost, nisi me dva centa. Da, znam šta se radi. Yes! Na Memplexu ti je loš boost, uzmi ti to tako da ti si gubio ovak jednako. Aj vamo na ostrovo, sam da... Ajde. Uši, ne, nemoj border, border. Nemoj Ovdje je jod. border, da. Nemoj brod, imam brod. Da, možemo na brod ovdje. A ne možemo obojica. Što? A, misliš na taj brod mali, ja rekao na ovaj veliki brod. A ne jebo, imam brod u inventory. A, pa... E, supply. Ej, fu, nekakva hrana sam. Pa E, neko već lik, lik, ukaži na jednoga tamo. Gdje? Aha, evo da, ali nije ništa. Uđe u kuću, uđe u kuću. Nije stekao, nije nešto stekao. Čekaj, da krenem kosti da snimamo. Čuvam leđa. Ajde. To, dobio sam bow. Evo ti chestplate. Eh, tako. Evo ti boots. Ovo, sine, ja nešto nemam sad ovdje, gledaj ovo. Ha. Je, treba mi ovaj helmet. Joj, jel sleep, dosadam, s kim snimaš? Evo ga još jedan supply zapravo. Dobre noći, sad mogu da pokazujem supply. Ajde, oćemoš. Si mu rekao, jesi, ajde. Evo, dobro je napisao, okej. Okay. Ajmo sad odba na ovi stepenice i bježi, viže je border. Ovdje je supply, vi sad Sam što pokazujem. mi, sam što mi je pete odbrizuje. Ja idem ka supply. Sve, imam TNT, fuck ne. E, evo ti bow. Imam Imam bow, dva stika, imam našao dva sam bow, stika. našao sam bow. E, Ej, daj, leđa, leđa! evo ga lik da beš. A ja ću mu vuka sredit pa da... Ima DMD sword, ali ne može mi ništa. E to, ovaj vuk je otišao. To, nimam diamond sword začaran, a ne ovaj stone sword. Evo ti, imam i bow začaran, evo tebi običan bow. Evo ti iron sword zapravo. Da, sad ću Evo sebi... ti bolji chestplate. Smijem sebi začarat, mislim ovaj. Evo ti ovo zapravo, chestplate bolji još. Jel. Šta? Smijem sebi začarat iron sword. Ajde. Ne ovdje neš... E, aj, ti smo ostali. Ha, pa dobro, GG. Ajde, dobro, tvoja pobjeda. Hoćemo, kako ćemo, ćemo fair fight ili kako? Hoćeš u dead matchu ili pre dead matchu da se pipi? A, ne znam. Uvijek me prepade. Ha. U majke nam ga Au. potre. E, trebao bi da začaram Iron Sword zapravo. Ovaj.
Ne znam gdje To, misliš. sharpness Ima spray. ovdje, ima ovdje crafting table na spawn. Nema, kako nema crafting table. Neću ga snimati. Ja ću imati onda stone sword začaran, ali dobro. Jo, je, pošto da začaram chest. Aj, ne vezi. He. Jel ti imaš začaran bow? Da. To mi je prednost. Čekaj, da ja se... A, hoćeš, aha, okej, okej, ajde. Nemoj da ne gađaš. Ajde. A uvijek vam sa brawlerom udariš. Skloni moj sad sword, skloni sword da me opet ne sa brawlerom. Eh. E, si spreman? Ej, što je, a dobro je, power 1 i unbreakable. Ajde, I'm breaking, ajde. Just 3. 3. 3. Sad. O, nabodete. Jej, RPG, ja imao sam i loši. 3 srca. A dobro je, hajde sad uvijem. A imao sam loši i sword isto, ali dobro. Kako loši, koji si imao? Stone sword začaran. Ali dobro. Okej, ljudi, hvala što ste gledali. Like, share, subscribe. Posjetite Amarov kanal, sad će onda krenat snima. Tako da, poz. Peace.